Krčkala se u čast Dunava i spremala jela u kotliću karakteristično upravo za ovo podneblje. Udruženje Volim Banovce je kao organizator izložilo svoje suvenire, najmlađe su dobili priliku da crtaju, kaže Marina Živanović iz ovog udruženja. Imamo 12 različitih jela iz kotlića. Od švalerskog gulaša, preko ovčijeg gulaša, paprikaša običnog, pasulja, riblje čorbe. Sad ćemo da vidimo šta sve ima. Ima razno. U fokusu je pre svega bilo dobro raspoloženje i učesnika i posetilaca. Probajte, sve će vam biti jasno. Ne mogu ja vama da objasnim, da vam lacu. Probajte. Sremački paprikaš, nešto da kuva se za bijačku. Od svinske bele, crne džigerice, jezik, srce. Malo ima papka, ima rep, ima svega. Tajne nema, sve nije zaprške, nema ništa, samo ljubavi, mešanja i volje. Manifestaciji su prisustvovali autorke čuvene monografije Moja prelepa Srbija, Jelena Zelinska i Tatjana Ribjakova, čija je knjiga bila zvanični poklon naše države Vladimiru Putinu prilikom posete našeg državnog vrha Moskvi. Sada pripremaju monografiju Moja ukusna Srbija. Ja sam ovde zato što ja učestvuju u žuriju na ovom utakmičenju Kotlić. Ja volim guljaš i ja sam se slažena odmah da proba nekolika, a može i desetak guljaša. Gošće su bile počasni žiri gde su nagradile prvom nagradom pasulj koju je spremila ekipa nepobedivih starih Banovaca. Drugu nagradu su dodelile ribarnici Cvijanovi za riblju čorbu, dok su treću nagradu dodelili ekipi JKP vodovod i kanalizacija za pripremljeni paprikaš. Pored brojnih sponzora, glavni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova.